Planiramo do najkasnije krajem februara, 1. marta da otvorimo i hotel i restoran Ela, koje će biti za skupove, za svadbe, za rođendane i sve ostalo koje bi bilo za Aleksinac interesantan, i želim svima lepo, da ugodno da bude i za lep provod. Mi smo napravili hotel i ostale koje su sadržaji u tom kompleksu i za domaće i Aleksinac i okolina Aleksinca i ove koji su u tranzitu. To je poznato mesto, pošto tu prolaze ne samo Turci, prolaze svi iz Evrope koje idu za istok, koje povezuje istok i zapad, tako da za ostale sve je to pristupačno i ja mislim da je to na taj način svima dostupno i svima je namereno. Naša ponuda će biti, prvo, dugo nije bilo na tom putu takav jedan veliki kompleks i sa hotelima i sa ovim ostalim sadržajima koje sam malo pre rekao, a šta ćemo mi sad najnovije, to planiramo do maja meseca da otvorimo jedan outlet centar koji će biti vrlo interesantno i zanimljivo, kao u zapadu koje imaju, a to će imati Aleksinac, tako jedan veliki kompleks da će biti vrlo zanimljivo i interesantno. Outlet se podrazumeva pod imenom outlet, je to su markirane roba, a pristupačne cene i interesantna ponuda. Mi očekujemo da će i Nišlije i ostali u okoline da dođu svi. Ništa nas ne plaši, mi smo u tome spremni. Mi ćemo najverovatnije negde od 80 do 100 radnika u celom kompleksu će da bude za stare. Neće biti sa strane, mi smo to krenuli, mi ćemo sa lokalne ovoga da idemo. Možda će biti nešto sa strane samo za neki stručne savete i to, inače ostalo sve ćemo odavde iz okoline opštine ovoga Aleksinca.